dobro došli na moj kanal. Danas ću da vam pokažem kako ubaciti pesmu u GTA Vice City 2010. Znači ovo je za onu pesmu Nikolija, Elitni odred i DJ Mlađa, Alkohola litar. Znači nađete tu pesmu koju ste skinuli, idite na copy, ja to sam već kopirao. Idite na moje, gde ste instalirali Vice City, meni je obično My Documents, downloads, pa na GTA Vice City 2010. Meni se ovo učitava, pa evo ga. Ajde se, pali bre. Izvinite što mi se računar koči, to je zbog snimanja. Ajde, evo vidite, koči se. Ja dobijem ovako. I vi sad ovako, znači dobijete folder ovako što sve imate, što ste ubacivali. Znači i sad od ponuđenih foldera vi izaberite ovaj MP3. Znači vi ćete imati samo, da vam pokažem, samo ove pesme. I kad ste ubacili tu pesmu, mislim gde ste instalirali, kod mene ostali folderi, programi, muzika, DJ Mlađa, Elitni odred i Fet Nikolija, Alkohola litar. I sad kad ste iskopirali to, znači ova pesma, znači odite na desni klik, paste, ja to neću da radim. I to je to, ljudi, ostavit ću vam u opisu klipa, znači i za skidanje te pesme sajt i link da skinete tu pesmu, obavezno ide u opisu danas. Čim postavim klip, nađem linkove i to je to, znači najobavezniji vam je i BS player. Ja neću to da dajem link, vi sami instalirajte BS player, ne znam sa kog sajta se skida. I to je to, ćao, hvala što ste gledali još jedan klip na moj kanal, ćao.